Ona je legenda narodne muzike, ona je dama o kojoj se priča već dugo, dugo godina. Ovog utorka, mega ekskluzivno gostovanje folk zvezde Dragane Mirković samo u Amidži Show. Sve o čemu je dugo ćutala, Dragana će otkriti Ognjenu Amidžiću. Pa ajde istina. Istina. A? Jeste. Ali mene, nemoj mene! Žarko! Pa da ti kažem iskreno, da se pokažeš ispod 1500 teško. Eura. Eura. Okej. U drugom delu emisije u studiju će nam se pridružiti Zurabi, Datunašvili, heroj srpskog sporta. Pravo sa još jednog takmičenja stiže u Amidži. Kontraverzna zadrugarka, a od skoro i pevačica, Mina Brbaški. Ne znam, ubiću se! Vlasnica modne agencije Misiju, Vesna Davinča. U goste nam dolazi i talentovani pevač i tiktoker, Sergej Pajić. Zašto smanjuješ truk na slikama? Da li te tome učila Ana Korać? Ne, dobro, malo ga, možda malo samo. Malo s gelenderom zajedno pozadi, da, ali to je okej. Ovog utorka budite uz najgledaniju talk show emisiju Amidži, samo na kanalu Pink televizije.